Ovde sam ovaj naselje radim da, ja bih rekao da je ovo put Pirot-Knjaževac, mada se ulica zove Knjaževačka. Zvali su me ljudi iz Knjaževačke 92. Brkli mrak, evo pogledajte. Deca ovde prolaze i idu u školu. Došao sam da razgovaram sa njima i da čujem njihovu muku. Sad ćete čuti šta su mi rekli. Sad je već 15 do 9.